Dobar dan. E, dečko, viži. Ajde, priča nam malo o tom klubu. Nešto kažem. Što smo pronašli? Ovo što vidite ovdje, ovo nije džubre. Jesmo za liči na džubre, ali nije džubre. Ovo što vidite, ovo je zemlja, ba. Ona, znaš. E, šta misliš? Ali to nije bit. Znači, bit ove kugli jesu ove dlake. Koje rastu, znači, ovo su... Neko je već prije mene bio, pa malo obrio ovo, ali nema veze. Vidje se ovo, što se vidi, to se vidi, znači ovako se vidi, sa svih strana se vidite to. Ko kruglo nešta. Nešta koje tu ima. Ko krug nešta, evo. Nešta ima. Znači, ovo je nastalo tako što se ovo valjalo, znači dugi niz godina. Ovaj uglak jedna dozgo svrha, bolja ne bi, vedeš gore džida neko. Neko je dozgo gurno u fičku, da izvinješ maternu. Ona ti je dozgo krenula i polako se onda kupila. I u krug, nešta u krug ima, jel? To znači, ona dozgo je išla jednu godinu, 2-5-10 godina, nije bitno. Stoljećima, stoljećima, nije stoljeća. Imaš paljača, da zapalim cigaru. Nije. Nemaš jebi ga. Umo sam ja nešto. Hajde, cigarom ćeš lakše. Znači, a nije ovo bitno, bari. Bitno je ovo. Ovo je bitno, znači. Skok pravi. Ovo nije skok, ba. Ovo je ba.